Na pozorišnoj sceni klasik srpske književnosti, prilagođen današnjem dobu, ali prema navodima reditelja Miloša Jagodića, uz posebnu pažnju da se osavremenjavanjem ne izgubi Nušićev duh, a komad koji je Nušić napisao pre više od 100 godina i dalje je aktuelan. Ono što smo mi želeli je zapravo ono što je želeo Nušić, a to je kritika društva. Sad mi ćemo reći da je to jednostavno i prosto, ali ako pogledamo tu dijagonalu da je ovaj komad nastao davno, davno, a da ga mi danas možemo igrati apsolutno aktuelno, onda to puno govori o našem društvu. Mi živimo sa Nušićem, ova predstava i ovaj komad toliko puta je igran i na televiziji i u pozorištima, tako da je nama blizak i negde smo ga poznavali. Ali sa druge strane, to je nosilo i neku težinu da pokušamo da napravimo nešto novo, nešto šta je to što će ponovo zaintrigirati publiku, a opet smo nastojali da ostanemo dosledni Nušiću, da sem prostora u kome igramo, da sve ostane ono isto. Premijera je bila u martu. Ovo je prvo igranje narodnog poslanika Narodnog pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović van matične zaječarske scene. Tako da je bilo jako važno da večeras dođemo ovde i proverimo zapravo da li ono što smo mi želeli i ono što se prepoznalo i u Zaječaru, da li se prepoznaje i sa strane, i mislim da smo dobili sjajan reper večeras ovde u Pirotu, da naš posao nije bio uzaludan, sasvim sigurno. O pirotskoj publici nemamo šta da govorimo. To je stara, dobra, izgrađena publika koja zna da proceni šta je prava pozorišna vrednost, jer pre svega vaše pozorište ovde, Narodno pozorište Pirot, je postavilo visoku lestvicu svima nama koji dođemo ovde, sa divnim, dobrim, promišljenim, dubokim predstavama. Zaječarsko pozorište osnovano je 1946. godine. 1992. godine osnovana je i smotra najboljih pozorišnih ostvarenja pod nazivom Dani Zorana Radmilovića, a nagrada Zoranov brk važi za jednu od najprestižnijih u ovoj umetnosti u Srbiji.